Znam da ukoliko to ne uradimo i ne podvučemo crtu da ćemo mi nestati i kao narod i kao država. Znate, ovi su prostori poznati kroz istoriju gde su ljudi tražili lakše načine za preživljavanje, od menjanja vere, menjanja nekih pozicija za napredovanje, pa je to došlo, pa su onda došle partije ili jedna partija, pa ste vi preko te jedne partije završavali za sebe poslovi, vi ste tako prodavali neki svoj karakter i neko svoje biće. I jednostavno to je previše, predugo to traje. Mi moramo jednostavno da podvučemo crtu i da kažemo da ako hoćemo da budemo država, ako hoćemo da budemo narod, zna se kakva su svojstva države i kakva svojstva moraju da budu jednog ozbiljnog, predanog naroda koji će se znati šta je nacionalno pitanje i šta je demokratsko pitanje. A da li nacionalno isključuje demokratsko i obrnuto? Ne, ja mislim da se to prožima i da je to neraskidivo i kogod razdvaja te delove, to su ako ovi što razdvajaju građanske od političkih protesta, koji nemaju ljudi procenu, dobro, jer je svaki protest politički. A čak i sindikalni protest je izraz neke politike, verovatno. I nas dvojica da izađemo sada, se bunimo ispred, to je politički protest i da li to rade novinari, da li to rade poljoprivrednici, da li je u pitanju cena benzina ili cena knopira, znači politički, a istovremeno je naravno i građanski, istovremeno i narodni. Znači u tom smislu demokratija je ovde to lažno napravljena ta i onda ste vi razdvojili te grupacije, pa imate te nazovi nacionaliste i nazovi građaniste, koji su kao stalno sukobljeni, ali ja ne vidim da jednima i drugima bilo šta smetalo.